Stanari Lamele 30 složni su u nameri da urede svoj deo zgrade. Putem konkursa za beskamatni kredit kod Bit Zone najpre su dobili sredstva za uređenje krova, a zatim i za uređenje fasade, na čijem se prednjem delu postavljaju skele i obavljaju pripreme za izvođenje radova. Predsednica Skupštine stanara ove zgrade Sanja Balmazović kaže. Do sada smo učestvovali, to jest prijavili smo se za dva konkursa i na oba konkursa smo prošli. Znači prvi je bio konkurs za rekonstrukciju krova. Taj konkurs smo dobili u iznosu od 1.000.000 dinara i njega trenutno isplaćujemo i sada smo konkurisali za konkurs za rekonstrukciju fasade na koji smo takođe prošli i on je u iznosu od 1.500.000 dinara. Oba konkursa se isplaćuju na 60 mesečnih rata, odnosno na 5 godina. To znači da stanari paralelno otplaćuju sredstva za dva konkursa. Koliko je to, na primer, za jedno domaćinstvo? U prosjeku oko nekih 1.500 dinara, znači zavisnosti opet od kvadrature stana. Međutim, mi živimo u takvoj zgradi da su naši stanari sami želi nakon rekonstrukcije krova da odradimo i rekonstrukciju fasade, s obzirom da dobijali smo i prijave zbog obrušavanja zgrade, odnosno fasade, tako da zajednički smo se dogovorili da zajedno sa lokalima da konkurišemo i za fasadu i moram da kažem da je i u opštini su nam rekli da je ovo jedinstven slučaj, da su se svi odjednom složili i da smo tako brzo odradili celu proceduru, znači ceo postupak, prikupljanje dokumenata koji je bio potreban za konkurs. Rok za završetak radova je 45 dana, a radi se najpre prednji deo fasade zbog bezbednosti prolaznika, kao i zbog lepšeg izgleda centra grada.